Oho, kakvi slatki smajlići. A ja sam dobila takis. Kakva sreća. Wow, a ja imam roza popit u obliku srca. Pravi poklon, a mogu li ja da počnem? Hvala. Ja obožavam da pritiskam ovi dugmiće. I u čemu stvar? To nije prava igračka. To je žele popit. Britney je poludela. Da, to je dupla sreća. Blago meni. Jako, jako ukusno. Pravi užitak. Hej, Britney. Šta je? A mogu li ja da budem sljedeća? Dobro, hvala. Hoćete da vam pokažem foru? Doj da te poljubim, draga. Izvinite, ali moram vas pojesti. Da, ukus je super. Nedostaje samo sos, ali uglavnom sve prelepo. Dakle, devojke, recite mi prijatno. Da, najlepša kombinacija na svijetu. Mogu li sad ja da počnem? Naravno da možeš. Hvala. Ja obožavam plavu hranu, posebno čips. Da, to je prelepo. Mnogo bolje od običnog čipsa. Čekajte, a zašto mi postaje tako vruće? Ne, ovaj čips je bio ljud. Kako nisam primetila to? Gorim! Čekaj, šta piše tamo? Aha, sve jasno. Smiri se, Nikol. Sad ćemo ti pomoći. Gotovo. Hvala, drugarice. Onda mogu da pojedem još jedan čips. Aj, rano je. Izvini. Ukusno. I izgleda da počinjem. Da, počinjem da gorim. Devojke, u pomoć! Hajde, Britney, napred! Takvo olakšanje. Hvala vam puno. Nema na čemu i nama je bilo zabavno. A šta je to sa našim licima? Užas! Dobila sam slatku vunu sa žvakom. Jako sam srećna zbog toga. A ja imam cake popsi, super! To? Limuni, neću da ih jedem. Jadna? Ne brini, ja ću biti prva. Hoćete da vam pokažem trik? Eto! Wow! Koliko lepih komadića! Jedva čekam da probam. Da, to je mnogo slatko. Pitam se da li ću uspeti da napravim balon od ove žvake. Da, uspela sam. Treba pojesti što više žvake, onda će i balon ispasti veći. Bitno je sve dobro sažvakati. Gledajte! Svaka čast, Britney. To je bilo jako smiješno. Balon je pukao, ali žvaka je ostala. Bravo, bravo, to je bilo super. Hvala. Nikol, sad si ti na redu. Kako god kažeš. Jedva čekam da probam ovi kolači. Wow, kako su meki i slatki. A čokolada se topi ustima. Hoće još? Dobro, što imam još 2 komada. Da. Veoma dobro. To je bilo zabavno, ali vreme da idemo dalje. Ne, zašto si me podsjetila na to? Ne jedi me! Šta? Ne mogu da verujem. Verovatno mi se učinilo. Izgleda da toliko ne želim da jedem limun, da mi se pričinjava da priča sa mnom. Kako je kiselo. Ne mogu više, devojke. Možeš! Dobro, vi znate da ubeđujete. Eto vam, jeste zadovoljni. Poješću celi limun i neću ni trepnuti. Joj, ne mogu čak ni da gledam to. Još trenutak i gotovo. Bravo, svaka čast. Hvala, devojke, volim vas. Naše usne su postale obojene. Neverovatno. Šta nas čeka dalje? Ja sam dobila plavu krofnu. Baš je lepa. Ja sam dobila žute žele bananice, cool. A ja imam roze kolač, super. Bacite kocku, drugarice. Svi smo imali sreće. Dakle, ja ću da počnem. Ups, nisam uspela. Pa šta je to? Nikako ne mogu da je uhvatim.
Hej, vrati moju bananu. Ovu ću sigurno uhvatiti. Ja izgleda da je odletela. Smiri se, ti previše žuriš. Daj da ti pomognem. Neće. Nema veze, sad ćemo uspeti. Pa šta je to? A šta ako sipam sve odjednom? Da, jednu sam uhvatila, konačno. Baš je ukusna. Znači, sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju krofnicu. Kladimo se da ću moći da je stavim celu usta. Eto, to je bilo fantastično. Sljedeće, Britney. Da, ja sam dobila tako lep kolač, ali ima toliko krema da mogu da se isprljam. Zato ću pretvoriti ovaj kolač u burger. Ovako. Eto. Šta mislite? Zar to nije genijalno? A sada mogu probati. O, da, divno. A više krema mogu polizati. Jao, Britney tako privlačno jede. Blago njoj. A šta je to bilo? Moj vrat je postao roze. Kako smešno. I uši nam se obojili. Ajde da zatvorim oči. Wow, ja sam dobila marshmallow. A šta vi imate, jeli? Ja imam žele bombone. Oduševljena sam. A ja sam dobila Fantu. Neka brojalica odluči ko će biti prvi i to će biti ja. Pa dobro. Wow, kako veliko pakovanje marshmallova. Dugo ga nisam jela, a već sam poželela taj ukus. Imam ideju. Stavit ću marshmallow na štapić i ispeći ga. Tako će biti još ukusnije. A sad je vreme da dodam malo vatre. Da! Obožavam, to je jako zabavno. Kakva lepa zlata gora. Izgleda nevjerovatno. I ukus je predobar. To je bila odlična ideja. Svaka mi čast. Mogu li sad ja? Hvala. A Britney je tako privlačno jela marshmallow da sam i ja ogladnela. Dobro, što sam ovog puta dobila nešto ukusno. Obožavam žele bombone. Super su. Stavit ću ih na sto i pojesti za redom. Ovako. To je zabavno. Wow. Hej, skloni se od moje Fante. Ona je moja. I pošto si završila, znači vreme da je probam. Čekajte, šta je sa mojom flašom? Gledajte kako se trese. Znači da nije prava. Da, to je žele flaša. Blago meni. Vrti mi se u glavi. Jao, presmešno. Ne. Tresla sam previše jako i flaša se slomila. Pa nema veze, ostalo je barem nešto. Moje ruke postale su cele žute. I vama isto. Izgledamo smešno. Čekamo novu hranu. Ja sam dobila roze kitke. Nevjerovatno, ovo su dijamanti. Ja? Čudno. Neko opet nije imao sreće. Pazi da se ne pretvoriš u kokošku. Dakle, sad ću probati moj šećerni dijamanti. To je tako slatko i krskavo. Nevjerovatno. Zadovoljna sam. Hoćeš da probaš sad svoje jaje? Hajde. Dobro. Moje čelo. Fuj, to je odvratno. Sirovo jaje, šta može biti gore? Hej, to je moje. I vreme da probam to. Ja obožavam KitKat, ali roze još nikad nisam jela. Što je? Moraš ga slomiti. Tačno, zaboravila sam. Eto! Hoćete da vam pokažem nešto? Imam dugačke nokte. Čokolada je prelepa. Topi se ustima. Hoćemo i mi. Nema šanse, ja sam već sve pojela. Šta je bilo? Mamice! Potpuno smo se obojili.
Ali to je smešno. Slažem se. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek-delo. Premazat ću sve korefilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek-delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. Jer znam da ih mala obožava. Tako je. Ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone. Baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek-dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati buduće pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila je? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da. Spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A, sve jasno. Nema problema. Prvo treba skuvati špagete. Ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim. Daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. A dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjam. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da,
Moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelovišlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. A ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne viršle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, Prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je. Treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. Tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. Evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. Malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklagijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mleko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. Kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. Smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? Šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja, predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu.
Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you. Ovo je bakin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Oh, no! Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. Da, hvala svima. A dakle, jesu svi spremni? Naš prvi zadatak je šarena torta, jel može? O, jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što volim mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Oh, kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. O, znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. O, a brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! O, svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. O, na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef kao i uvek ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek delo. Bon appetit. O, baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. O, kako sladak leptir. A znam koga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. O, kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. O, kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? O, naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. O, dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem.
Mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. To nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Jao, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu, moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kul od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. O da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. Super, šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepše štapiće su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. O da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. U čemu stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. Evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. Kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. Šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. Ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. Hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sendvič. Nema problema, odličan izbor. Sendvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme je da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sve kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. To je bilo moćno. Ok, pokrit ću sendvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sendvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sendviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. Kako zabavno.
Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. O, jagode. O, da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sendvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. A šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. O, nevjerovatno. A bravo, šefe. Merci, bako. Hrana je spremna. O, kako dobro! Kako lep sandvič u obliku auta. Probat ću ga. Aha. Sviđa mi se. Baš je lep. A samo što je to tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sandvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Aha! Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve je ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umućeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? O, ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. O, da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusna? O, kako lepa. I miris je ekstra. O, znam šta da radim sa njom. Bacit ću picu na krov i tako. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. O, baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo.
Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti ih mašnicom. O, divno! Kao da sam u svom najslađem snu. Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću i ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O, da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, a rado ću je pojesti. Cool! Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, Veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool! Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, Moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa, a na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. odlično! Mnogo mi se dopadaju ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, Sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool! A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo! Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovdje. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Ajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svjetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedemo ovu mačku. Baš je lepa. Tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. Pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. Ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. Da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuna. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. Čarobno. Oduševljena sam.
Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? O, šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super! Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool! Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota! Ovdje mu je savršeno mesto. Cool! O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladan delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta tu radiš? Hej, vrati mi! Šta je? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera, došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! Da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa, jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidjela ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi, uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji, pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidjela našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red.
Tako je, odlično. Čekaj, a šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Ha. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka, obavezno stočić i naravno televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoj posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti kutak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. O, obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Ne, školjka je bolje. A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan, ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. Mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se... Ovo obična srednja škola Sirena. Ovdje kao i svuda postoje super popularni klinci i obični štreberi. Upravo takvi kao Tiffany. Tiffany je zaljubljena u glavnog lepotana škole, Jimmya. U svojim snovima ona zamišlja kako je on primećuje i predlaže joj da mu bude devojka. Ali postoji jedno ali. Jimmy to nikada u stvarnosti neće uraditi. Ali Tiffany nije loše sanjati. Jimmy? Šta? Šta je to? Zašto ste to uradili? Ponižena sam, koji blam! Kako ti se svideo poljubac sa ribom? O, Tiffany, ovo je tvoj novi dečko, jeli? Baš je lep. Ne želim više da idem u školu. Zašto me on ne voli? Zašto je takav prema meni? Mrzim ga! Tiffany, šta se desilo? Pogledaj društvene mreže, moli! Tiffany, zašto si poljubila ribu? O, jadna. Žao mi je što se to desilo, ali Tiffany, imam ideju.
Ne brini, a šta ako tebe napravimo takvu lepoticu da svako poželi da se druži i zabavlja sa tobom? Imam plan. Hajde, pritisni ovo dugme. Dobro, hajde. Šta je to? Ovo? U mojoj sobi se pojavila šminka, odeće i ukrasi. Wow, nikada tako nešto nije bilo. Je li to sve za mene? Molly, hajde brzo da se našminkamo. Iako nikakva šminka neće sakriti moje bubuljice. Kako da ih se rešim? Znam, sad ću da ih iscedim. Tiffany, nemoj. Ne smeš tako da radiš. Joj, kako odvratno. Tiffany, šta si uradila? Ne brini, ja ću ti pomoći. Ne mrdaj. Dakle, potreban mi je puž. Puževa sluz će pomoći da se rešiš bubuljica bez ceđenja i da će tvoj koži sjaj. Vidjet ćeš. Sačekaj malo. Još par minuta. Pogledaj sad. Tvoje lice se promenilo. Ne vidim ništa. Potrebne su mi naočare. Ne. Uzmi bolje sočiva. Hajde. A sada sve vidim baš dobro. I sada jasno vidim svoje brkove. Kako da ih sklonim, Molly? Imam jednu ideju. Potreban mi je aparat za vosak. Sad ću ga zagrejati, a posle staviti vosak unutra. Wow, kako zanimljivo. Kako vruće moj prst. Opekla sam ga. Tiffany, zašto to diraš? Nisam čak ni stavila vosak. Vidi, sad se vosak otopio. Uzet ću štapiće za uši, umočiti u vosak i staviti ih tebi u uši, nos i između obrva. Sačekat ćemo par minuta dok se sve ne stegne. Aha, još malo. Jesi spremna? A sada vučem. Da, znam, lepota zahteva žrtve. Ali sada više nemaš suvišnih dlaka. I poslednje. Ne, neću da ti dam, to boli. Znam šta da radim, golicam te. Odlično, a sada vučem. Uspelo je. Tako zaista izgledam bolje. Wow, šokirana sam. Sve je tako glatko. Sviđa mi se. Moji zubi. Ne brini, to se također može popraviti. Uzet ću četku i pastu sa ugljem. On izbeljuje i čisti čak i najprljavije slučajeve. Trljam, odlično. Ostalo je samo da ispereš usta vodom iz irigatora. On će skloniti svu pastu. To je to. Wow, moji zubi su ponovo beli. Šta je ovo? Zalepila se moje uste. Molly, pomozi mi da sklonim ovo. Jesi se zaglavila, sad ću, joj, pala sam. Ali skinula sam ribicu sa usana. Odlično, sad sam tako lepa i usne su mi tako velike. A sada šminka. Hajde da ti napravimo lep make-up. Dakle, imam veliki sanduk sa različitom kozmetikom. Šta je ovo? Kako zabavno. Tiffany, daj. To nisu igračke. Ja ću samo da te našminkam. Dakle, sipat ću ovdje tečno sredstvo. Tako je. A sad ću ti to naneti na lice tankim slojem. Ne mrdaj. Skoro sam završila. Još malo. I... gotovo. Savršeno. Šta je sa mojim obrvama? Izgledaju čudno. Vidi, imam ideju. Uzmi šablon za obrve. Da, drži ga tako. A ja ću ti nacrtati obrve. Aha, još malo. Sad ću ih ofarbati. Tiffany, pogledaj. Wow, kako lijepo. Moje obrve nikada nisu bile tako lepe. A šta je sledeće? Sad mi je potrebna narukvica sa senkama. Aha, tako je. Otvaram. A sad ću našminkati tvoje kapke. Roze boje ti baš dobro stoji, Tiffany. Zatvara oči, nisam još završila. Potrebne su lepe strelice, tako je. Da, ljubičasta boja ti također dobro stoji. I sad ću ti staviti roze sjaj na usne.
Da, prelepo. Ali to još nije sve. Našminkat ću ti trepavice. Wow, tako su duge. Uspelo je. Ostao je posljednji dodir. Malo šljakica. Ili malo više. Wow, kako lepo! Previše šljokica! Tako lepo svetlucam! Sviđa mi se mnogo! Tiffany, tvoje pletenice su užasne. Potrebna ti je super frizura. Pala mi je na pamet ideja. Dakle, pustit ću tvoje kikice. Šta je ovo? Lizalnica u kosi? Ozbiljno? O, našla si je! A ja sam je izgubila pre mjesec dana. Ukusno! Dobro. Dakle, koliko ovdje ima đubreta. Različite šnale. Okej, sad ću sve skloniti i očešljati tvoju kosu. Izgledaš super. A sad ću staviti penu na tvoju kosu. Puno pene. Da, ona će učiniti tvoju kosu glatkom i poslušnom. Tako je. A sada treba sve rasporediti češljem. To je jako zabavno. Da, jeste. Ali nemoj da mrdaš. Tako, još malo. Odlično mi ide. Eto, ostalo je samo da se osuši. Dakle, stavit ću ti specijalnu kapu na kosu. I priključiti fen. Ovako. Uključujemo i čekamo. To je jako zanimljivo. Želim što pre da vidim šta je ispalo. Dakle, skidam. Wow, moja kosa je postala roza. Kako lepo. Hvala ti. Nema na čemu, ali zar ne misliš da je to sve? Treba napraviti lepu frizuru. Daj mi par minuta. O, Molly, napravila si lepoticu od mene. A šta je ovo? Kako lepe pletenice. Sviđa mi se. Dobro mi stoji. Je li to sve? Ukrasi. Baš su lepi. Hvala ti mnogo. A sada, hajde da te lepo obučemo. Probaj ovu jaknu. Ne. Možda ovaj kostim. Ličiš na čuvara, glupo. Šta je ovo? Jao, to sigurno ne, slažem se. O, da. Ovo je tvoja varijanta. Da, upravo si. A šta da obučem dole? Ne brini, sad ću popraviti to. Sad čekaj. Eto, to je druga stvar. Tako lepo sjajiš. To je upravo ono što sam htjela. Wow, Molly, ja ne prepoznajem sebe, ja sam predivna. Hvala ti, hvala. Moram što pre u školu. Jedva čekam. Da, i ja isto. Ko to ide? Wow! Sklonite se! To je Tiffany? Ona je tako lepa, nemam reći. Ćao svima. Tiffany, izgledaš nevjerovatno. Hoćeš li izaći sa mnom? Sastanak s tobom? Naravno. Dođi ovamo, Jimmy. Sad ću da te poljubim. Ili ne ja. Čekaj, ko je to? Joj, odvratno! Poljubio sam jastoga! Sada znaš kako je meni bilo? Sad ti se smeje cijela škola, tako ti treba.